Dobar dan, još jedna Beogradska hronika koju počinjemo vešću o požaru u stambenoj zgradi. Oko 16 sati... Test, oni su jedni od sponzora ovaj festivala i ja verujem da će nešto tako biti i ovde. Ali samo ti kažem, lakše i jednostavnije primiti vakcinu nego testirati se. Priznaj. Pa naravno, mi smo svi vakcinisali za tekstove u rock muzici i posebno mi je drago što je ovaj... ta nagrada podrazumeva i jednu električnu gitaru. Mislim, što mi je mnogo drago. Mi pričamo ništa svakako. U zoološkim vrtovima pričamo sad. Da se vratimo na ono što jeste tema i zbog čega ste vi danas ovde u Hronici. Ja sam rekla za 14-godišnjeg dečaka, poskok u okolini Niša. Da li je poskok jedno od najotrovnijih zmija? Pa na našim prostorima on važi za jednu od najotrovnijih. Međutim, kako mi to kažemo stručno, ima najpotentnije šave poznata po, da kažem, svom geološkom sastavu, znači krečnjaku. Krečnjak je idealna podloga za zmije, između ostalog i za otrovnice, i tamo ih ima. Znači, nije sad to neki broj... Uzite na neku livadu, travu i tako, dobro. Treba da trupnete nogama, ali to tačno? To nije tačno, to ne funkcioniše kod naših zmija. Naše zmije... Kako možete budete sigurni, pošto ste mi rekli da ove zmije po Beogradu i po gradovima, da one nisu otrovnice? Kako ste tako 100% sigurni? Hvala vam što ste danas bili sa nama. Poštovani gledalci, mi smo došli do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Vi ostanite uz RTS. Ja vas pozdravljam i očekujem vas sutra. Doviđenja.